Rekrut šumar Collei se javlja na dužnost. Obezbedit ću vam siguran put kroz ovu šumu. Mislim da sam konačno obeležila pravu rutu. Nisam pogrešila, valjda? Jesam li? Osjećam se dobro danas. Daću sve od sebe da završim više obaveza nego inače. Čak i da je borba između života i smrti. Više neću morati da se oslanjam na njihovu moć. Inače, vas dvoje znate Ember, jel da?